odlukom o novčanoj podršci porodicama smo proširili, to pravo je postojalo, za novčanu pomoć za lečenje dece do 18 godina, ako treba i preko 18 godina. I preko 300 i više dece je ostvarilo do sada tu pomoć. Uvek smo spremni da vanredno dajemo novac. I u ovom rebalansu postoji 8 milijana dinara za dva naša mala sugrađanina, kojima ćemo pomoći lečenje. Jedna je od 3 milijana dinara za kupovanje proteze, a drugo 5 milijana dinara za bukvalno pomoć pri lečenju. I želim da kažem da nijedno dete u Pirotu, pogotovo u Pirotu, neće ostati bez podrške lokalne samouprave ako mu je potrebna novčana pomoć za lečenje. Kažu neki, deca se leče SMS porukama. Ne, leče se pomoću koju svi mi dajemo. Neko je spreman i moguć da da SMS poruku i to je vrsta solidarnosti. I ja se zahvaljujem svim ljudima koji su angažovali razne akcije prikupljanja novca tokom ovoga leta, i deci, i odraslima, i raznim neformalnim grupama, i onima koji su uplaćivali SMS poruke. Sve ono što nedostaje, čak i više od toga spremno da da lokalna samouprava, i namjerno neću da govorim imena, samo hoću da poručim to i roditeljima i deci, da kad god je potrebno, a nadam se da će što je moguće manje biti potrebno, da mogu da očekuju jednog pomoća.